Sada teče, sutra možda neće. Nekoliko puta su radnici javnokomunalnog preduzeća Radnik svojim bagirima pokušavali da Darku Šukiću, kako se to popularno kaže, odseku vodu, ali je komšiluk stao u njegovu odbranu. Blato ispred kuće podseća da će, ako ne plati, ponovo doći već sutra. Do sutra treba da platim, ako ne platim 5.000, isključit će mi vodu. Živimo od socijalne pomoći, 4.700 ima socijalnu pomoć, ne radim nigde, a sutra treba da isplatim taj dug. Mnogi meštani Sivca nisu bili Darkove sreće. Zbog dugova od nekoliko hiljada dinara, 50 domaćinstava je ostalo bez vode. Nisu želeli pred kamere, ali tvrde da ponovno uključenje košta čak 7.000 dinara. Građani priznaju da se voda mora plaćati, ali pitaju da li je bukvalno seča pravo rešenje. Bio sam jedan od aktivista za građenje vodovoda u Sivcu. Voda čak možda bi trebalo da se ne naplaćuje uopšte. To je samo najava da svakog čoveka koji nema primanja to čeka. Za 2-3 hiljade da dolaze iz kopca. Eno, kod mene u mom kraju ima 10 kuća što su radili pre nedelju dana. I šta radi taj čovjek? Voda u Sivcu je bakteriološki i hemijski ispravna, a direktor preduzeća koja je zaduženo za vodosnabdevanje je svojevremeno tvrdio da je kubni metar vode jeftiniji čak i od hleba. Košta nešto manje od 35 dinara. Iako smo na ovu temu imali brojna pitanja, nismo imali kome da ih postavimo. S obzirom da nas je direktor JKP Radnika, Mirko Ilić, gotovo fizički izbacio iz ovog preduzeća, navodeći tom prilikom da se protiv njega vodi medijska hajka. Iako na ovoj tabli piše, ipak je drugačije. Mi nismo dobrodošli u Sivcu, kao što ni bagiri nisu dobrodošli kod onih koji vodu ne plaćaju. Za Vesti B92 iz Sivca, Jovana Štetin.